ste ko ljubomorni, muškarac ili žena? Žena, uvek. Zašto tako mislite? Pa zato što su, mislim, tako moje mišljenje da, ono, žene, uglavnom su ljubomorni, muškarci su, ono, nemaju tih problema. Zavisi. Moguće da bude nekad i muškarac, ali nekad i žena. Tako mislite da to zavisi od situacije? Da, da. I od osobe i od situacije, tako da mislim da nikad nije isključeno da kažemo samo žene ili samo su muškarci. Žena. Garant. Zašto tako mislite? Pa eto, ja tako mislim iz iskustva. Žena. Vi šta mislite? Žena. Zašto mislite? Zato što ima više posla. Žena. Ljubomorni su jedni i drugi. Žena, naravno. Jel se vi slažete sa tim? Ne.